odlučili smo, kao i prošle godine, da održimo malu školicu pčelarstva u okviru Božićne škole sporta. Na naše zadovoljstvo, opština nam je izašla u susret, odobrila nam taj projekat i evo, krećemo danas. Danas je bio taj prvi čas. Zadovoljni smo, nadamo se da će sutra još neko da se pridruži i to je to. Šta će moći deca? Vidim da ovde ima podjednako i devojčica i dečaka i devojčice su zainteresovane za ovu temu. Šta će moći u ovih narednih 7 do 10 dana, koliko već traje školica, da čuju o pčelarstvu? Nama je cilj da ih mi zainteresujemo za pčele, za pčelarstvo, da videli smo da su neka deca baš zainteresovana prvi put, iako im niko nije u porodici da se bavi pčelarstvom, to je isto jako dobro. I oni će imati priliku da se upoznaju sa pčelom, šta je pčela, čemu ona nama koristi, šta nam donosi, koji su pčelinji proizvodi, vidjet će. I naš je cilj, ja to kažem, ako jedno dete uspemo da zapčelarimo, kako to mi pčelari kažemo, mi ćemo biti srećni i smatrat ćemo da smo imali uspeh.